Na kraju nominacija Milan Milošević je saopštio ko je nominovan od strane publike, a to je Ana Spasojević. Ona će biti u duelu sa Filipom Carem. Potići ćemo one koji su ove nedelje najokruženija, prva je Nevena Savić, rekao je Milan. Izolovana sam, ne komentarišem zato, rekla je Nevena. Ana Spasojević je također ugrožena, rekao je Milan. Volela bih da idem, rekla je Ana. Pridružit će se Stefan Mihić. Ana Spasojević će se boriti sa Filipom u duelu.